zadovoljan, svih 6 učesnika su završili maraton. Čak smo ispod vremena nekog kojeg smo predvidjeli da bude 6,5 sati i smo ga plivali za 6 sati i 18 minuta, 19 km i 400. Temperatura voda je bila idealna, 25 stepeni, nije bilo nekih većih problema, bilo je malo struja koje su nas umele, ali nije bilo baš ovako talasasto more nego mirno i mogu da kažem da su uslovi bili idealni.